gostima, s obzirom da su izbori za nepunih, ajde kažemo, više od nedelju i po dana, 3. aprila. Današnji gosti su Ivana Nikolić, krenuću od dame, i Dejan Kesar, je li tako? Pravilno. Kandidati na listi za parlament, izborna lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Da krenemo dame, s obzirom pričamo stalno o toj rodnoj ravnopravnosti i na tome se često insistira i s obzirom da dolazite ispred Srpske napredne stranke, kada pogledamo koliko smo i gde smo uznapredovali kada je reč o samim ženama i toj rodnoj ravnopravnosti. Pa sasvim sigurno da je to, mogu reći slobodno, mnogo, jer kada se setimo pre nekoliko godina kako nam je bilo stanje i zapravo veći je problem što niko nije na određen način pridavao značaj toj temi da unapredi i položaj žena kada govorimo i u političkom smislu. Mi smo zaista u prethodnom sazivu i usvojili, odnosno u sazivu koji je bio od 2016. do 2020. usvojili smo zakon koji definiše da je neophodno da na svakim listama, kada su izbori, da li su to lokalne ili su parlamentarne, bude 40% manje zastupljenog pola. U ovom trenutku su to žene. Dakle, to je s jedne strane, da kažemo, stvorili smo zakonski okvir, obavezu da to bude ispunjeno i to je zaista, da kažemo, već imali smo priliku da vidimo 2020. i dalo dobro rezultat. Mi smo zaista i stranka koja ne samo da je na određen način uključila dosta mladih ljudi, već i dosta žena u donošenje odluka i dosta žena koje učestvuju i u zakonodavnoj, a i u izvršnoj vlasti. Mi imamo zaista dosta opštine i gradova u Srbiji gde su predsednice ili predsednice opštine ili gradonačelnice žene. S druge strane, ono što mi je posebno drago da istaknem, mi zaista o sposobnosti, o kvalitetu rada žena govori podatak da su kod nas u Srbiji na mestu predsednika vlade je žena, dakle predsednica vlade, na mestu guvernera Narodne banke Srbije je također žena. U prethodnom sazivu smo imali i predsednicu Narodne skupštine, tako da u tom smislu zaista možemo da kažemo, drago mi je kakva je ova slika u Srbiji. Srbija se zaista na svetskom nivou, na evropskom nivou rangira, jako dobro rangira kada je pitanje učešće žena u političkom životu. A meni se čini da čak mi više imamo žena u odnosu na, ajde kažemo, i čak iz zemlje u okruženju, u regionu. Pogledamo tu Evropu, odakle nam stalno šalju te poruke demokratije i da trebamo da se ugledamo na Evropski parlament, čini mi se da mi ipak idemo 2-3 koraka više. Tako je, tako je. Mi sasvim sigurno, rekoh, minimum je 40%, imamo i više u nekim lokalnim parlamentima i više. I to je nešto što je svakako i podržao predsednik Aleksandar Vučić i mogu reći slobodno, već imamo neku distancu vremensku da kažemo da to daje dobri rezultat i zaista mi je drago zbog toga, jer koliko god mi na neki drugi način i osnaživali i žene i donosili i zakone i podzakonska akta kojima definišemo i položaj i unapređenje žena, mislim da zaista pravimo dobre rezultate. S druge strane, kada su pitanje žene u Srbiji, imamo i razne programe za pomoć preduzetnicama, za njihove biznise, tako da eto i na tom nivou mi rešavamo neke probleme koji su možda da kažemo bili gurani pod tepih godinama, ali eto drago mi je da mi kao društvo sazrevamo i u tom smislu i da već imamo tu distancu da kažemo da beležimo dobri rezultati po tom pitanju. I verujem da će se tako i nastaviti. Obično o tim temama se ne govori uglavnom nešto i na početku i ne znam, ne dajem se toliko na važnosti, nažalost, i svesni ste, ali moram da dam Dejanu reč kada je reč o demografiji. I to je između ostalog kada je reč o vladi Srbije i uopšte državi i sam podsticaj. Jer kad pogledamo naš natalitet, a evo sada je Ivana upravo pričala o podsticajima žena, koliko je važno sada kada se daje pomoć za prvo dete, pa drugo dete, pa treće dete između ostalog, jer mi kad pogledamo, da, super jeste kao država pripomogla, ali natalitet i rađanje jednostavno je ostao u zapećku. Pa jeste, to ste dobro rekli, ali ne susrećemo se mi samo sa tim problemom kada govorimo o pitanju unapređenja pronatalitetne politike i demografskog razvoja, odnosno demografskog oporavka Srbije, već se sa tim susreću i mnogo razvijenije države i Evrope i sveta. Ali 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka preuzela vođenje ove države, mi smo ispred sebe stavili veoma važne prioritete koje smo svakako uspeli da ostvarimo u godinama ispred nas i tu su bili ekonomsko osnaživanje zemlje i
rast plata i penzija, infrastrukturno povezivanje, ali smo zaista dosta vremena i snage posvetili kada govorimo o unapređenju pronatalitetne politike i demografskog oporavka zemlje. I najbolje o tome govore i zakonski akti koje smo mi kao narodni poslanici doneli i izglasali u Narodnoj skupštini kao najvišem zakonodavnom telu. Podsjetit ću vas da je prvi krovni zakon koji je donesen u Narodnoj skupštini bio zakon o finansijskoj podršci porodicama sa decom još 2017. godine, čime su definisani jasni okviri i granice kada govorimo o subvencijama, odnosno o pomoći mladim bračnim parovima prilikom zasnivanja porodica i kada govorimo o pomoći njihovoj deci, ali je veoma važno da kažemo da smo mi u prethodnom sazivu taj zakon izmenili i dopunili, tako da smo dali mogućnost da država isplaćuje novčanu pomoć roditeljima za prvo dete u iznosu od 300.000 dinara, takođe su definisani iznosi za drugo, treće i četvrto dete, ali ono što je mnogo važnije reći jeste da je Vlada Republike Srbije donela uredbu kojom su jasno definisani načini kako da mladi bračni parovi ostvare pravo na subvencije prilikom sticanja nepokretnosti. I to je veoma važno danas kada govorimo, zato što je nama, odnosno politici Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, je veoma važno da mladi bračni parovi, mladi roditelji ostaju ovde, da ovde zasnivaju svoje porodice, da se ovde venčavaju i da pravimo od Srbije još jaču, modernu i stabilniju državu zajedno sa njima i generacijama koje dolaze. Svaki mladi bračni par, odnosno samohrani roditelj, ima pravo na ove subvencije ukoliko je dete rođeno 1. januara 2022. godine. Ono što je važno, da se nepokretnost koja se stiče kroz taj proces se upisuje na majku u katastru nepokretnosti, čime još na jedan način želimo da zaštitimo pripadnice ženskog pola. Takođe, definisani su iznosi, da li je to kupovina kuće ili stana, u iznosu maksimalno 20.000 eura, a kada govorimo o najugroženijim područjima naše Srbije, tu će država subvencionisati do 50% vrednosti same nepokretnosti. I zaista, ovi zakonski akti i druga podzakonska akta zaista jasno pokazuju ideju i viziju Aleksandra Vučića da u godinama ispred nas radimo zaista na demografskom oporavku naše Srbije, zato što nam je to veoma važno. Jer, znate, vi danas možete da gradite autoputeve i mi to danas zaista radimo. Mi u ovom trenutku gradimo 10 autoputeva i brzih saobraćajnica. Možete da gradite železničku infrastrukturu, možete da uložete u zdravstvo, školstvo, obrazovanje, ali vam je to sve džaba ukoliko nemate ljude, ukoliko nemate nove generacije. I ja zaista mislim da ćemo, ukoliko nam građani Srbije 3. aprila daju podršku, da ćemo još više nastaviti sa takvim merom. E sad, kažemo mladi, koliko je važno da se danas mladi imaju nova radna mesta, nebitno je, mislim, jeste bitno, ali tolikih otvorenih fabrika, između ostalog, i toga smo svesni. A mene interesuje sada kada taj deo opozicije kaže puni autobusi i vagona mladih koji napuštaju Srbiju. Da li je to laž ili istina? Ta slika se je promenila. Znate šta, za vreme, oni koji to govore, za vreme tajkunskog režima, u baš takoj meri su ljudi odlazili odavde. I ne samo mlade, odlazili su i stariji ljudi koji su trebali da prehrane svoju porodicu i da odgaje svoju decu koju su ostavili ovde u Srbiji. Mi smo danas potpuno promenili sliku. Ne kažem da smo potpuno se zaustavili, jer problem migracije je, da kažem, i odlazak stanovništva iz neke zemlje, pa čak i u okviru jedne države iz većih gradova, odnosno iz manjih gradova u veće gradove, ne postoji samo u Srbiji. To je problem koji se dešava i, da kažem, u najrazvijenijim zemljama Evrope. Pa ljudi odlaze, traže neko bolje možda mesto ili misle da je tamo bolje, da pokuša i sve je to u redu. Ali što se ovde dešava? Mi smo naprotiv i po svim statistikama koje smo i definisali u poslednjih dve godine, kakve podatke imamo, ljudi su počeli da se vraćaju. Posebno mi je drago kada govorimo o kategoriji mladih IT stručnjaka, oni se vraćaju u Srbiju. Mi smo dosta radili na digitalizaciji, dosta smo napredili jedan takav sistem i mladi sad imaju šansu ovde da svoje znanje pokažu u Srbiji. Tako isto je stanje kada govorimo o lekarima. Recimo, IT stručnjak koja plata sada 230.000 dinara. Dakle, on može ovde da se vrati. Pre svega je važno da mi kao država i da ono što zaista radi predsednik Aleksandar Vučić i što je politika Srpske napredne stranke, jeste pre svega da čuvamo mir i stabilnost. Treba i mali čovek da zna da je ovde sigurno, stabilno, da je mirno, s jedne strane. S druge strane, mi zaista dosta ulažemo u infrastrukturu, ali u cijeloj Srbiji. Važan je taj ravnomerni razvoj Srbije. Ne mogu svi doći pa i mladi da žive u Beogradu ili Novom Sadu. Treba da živimo u svim delovima Srbije, pa tako ulažemo dosta u infrastrukturu.
zbog te dobre infrastrukture i zbog naše ekonomske stabilnosti otvaraju se fabrike, kao što ste rekli, i zaista se pruža šansa da se dosta ljudi zaposli, pa i mladi. Gledajte, za vreme bivšeg režima najmanja zaposlenost u Srbiji do 2012. godine bila 26%. Mi danas i uprkos pandemiji i velikim izazovima koji se i sad dešavaju, velikim pritiscima, najmanja zaposlenost 10%. Znači, u njihovo vreme je svaki četvrti stanovnik bio nezaposlen, a 50% toga su činili mladi. Dakle, hoću da kažem kakve su one šanse, kakve su uopšte prilike davali, da li su uopšte davali nekome šansu za neku budućnost ovde u Srbiji. Mi danas i sektorski, da kažemo, ulažemo i da pomažemo i da dajemo priliku da oni koji su otišli da se vrati, a da svakako zaustavimo odlazak ovih generacija koje stižu. Tako ulažemo u IT sektor, ulažemo u medicinu. Pre lekar ovde u Srbiji nije bio poštovan. Danas smo, em što gradimo objekte, savremene, funkcionalne... Da, ja mislim, ja se izvinjam što vas prekidam, ali kad kažemo medicina, možda je ovaj pandemije i doprinela ili možda ubrzala, s obzirom kada pričamo o izgradnji COVID bolnica, koje će danas, sutra i nadam se ubrzo, neće više biti COVID bolnice, nego će biti bolnice za opštu upotrebu za neke druge bolesti, kao što je reč i o kliničkom centru. Ali kada ste malo pre, moram da se vratim, spomenuli infrastrukturu, kada je reč o, ajde da kažemo, Srbiji koja, kada pogledamo, do skoro je bila totalno nerazvijena, i to ako krenemo i od puteva. Ali jednostavno, ljudi su upravo bežali iz sela u grad, odnosno ne u glavni grad, nego van države, i sada kada pogledate i otvaranjem raznih banjskih lečilišta, pa ne znam, kada pogledamo naše planine gde imamo izuzetan jak potencijal, da li je to izazov ili kada kažemo mir i stabilnost stranih investitora koji i dalje u ovu situaciju dolaze i ulažu i grade se upravo ti predeli i upravo ti delovi Srbije koji su, ajde, na neki način mogu slobodno kažem, napušteni, prazni, dosta kuće imate kad prvo prođete, a često idete sad, pogotovo po Srbiji. Jeste, mi je zaista obilazimo cijelu Srbiju, to radi pre svega i... Šta kažete? Jednom se sad izvinjavam, pošto sam... Da, samo se nadovežete. Gledajte, jeste, zaista je važan taj ravnomerni razvoj i predsednik zaista insistira na tome. O tome govori i završetak izgradnje koridora 10. Ja sad pričam o ovim, da kažemo, glavnim saobraćajnicama, a one su, da kažemo, elementarne, osnovne, i posle na osnovu toga se razvijaju i ostali infrastrukturni projekti, kao što je autoput Miloš Veliki, na koji je zapadna Srbija čekala 70 godina. Evo, ja sam iz opštine Ub, ja znam koliko je to značeno za Kolubarski okrug i koliko mi je drago sada kad znam da, eto, duž tog autoputa se otvaraju fabrike kad ljudi ostaju da žive u svojim mestima, zato što imaju dobar put, dobra im je veza sa Beogradom, ne treba da idu tamo da žive, ako nešto treba otići u Beograd da završe, vrate se, ali eto, u svom mestu imaju posao, imaju, da kažem, jedan pristojan život. Znači, tako je važno ulaganje u infrastrukturu. Onda predsednik, zaista vidjeli smo, uspeo je da završi klinički centar u Nišu, što je decenijama nije mogao da se uradi. Imamo klinički centar u Novom Sadu, najavio je sad klinički centar i u Kragujevcu treba da se radi. Prethodnih 15 dana smo završili klinički centar u Beogradu, otvorena klinika Dedinje 2. Dakle, sve su to stvari koje su i tekako važne, i kada govorimo, dakle, znači, pre svega i o, da kažemo, ostalim delovima Srbije, kada ne govorimo samo o Beogradu, dakle, putevi, dobra infrastruktura, dosta se sada ulaži kroz program Čista Srbija u kanalizacione mreže i u otpadne vode, to je važno za razvoj sela i važno je da se stvore uslovi da ljudi ostanu u selu da žive. Rekonstruišu se škole, otvaraju se domovi zdravlja, rekonstruišu se, tako da, eto, moram da dam Dejanu reč, mislim, ono, naravno, vi sad možete da pričate šta se sve, ali moramo da postavimo pitanje da bi malo to i bilo i dinamično. Šalim se, kad je spomenula infrastrukturu i kada spominjemo generalno o toj infrastrukturi, koliko kada se izgradi jedna fabrika, u okruženju zaposli se ljudi, ne samo iz tog mesta, nego koliko ljudi može da dođe da radi, i to iz različitih krajeva. Da. Pa u potpunosti promenite sliku tog regiona. Ne promenite samo sliku regiona, promenite sliku grada, opštine, celokupnog okruga, promenite sliku cele Srbije, zato što vi ste se do 2012. godine suočavali sa slikom da su predstavnici ovog bivšeg režima, bivšeg tajkunskog režima,
čekali svaki dan samo da zatvore neku fabriku, da zatvore neko postrojenje. Predsednik Aleksandar Vučić je od 2012. godine otvorio skoro 260 fabrika i otvara u onim mestima u kojima su oni zatvarali. Ali vi kada zatvorite fabriku, vi niste samo zatvorili određeno postrojenje. Vi ste time direktno uticali na to da ljudi završe na ulicama. I mi smo imali jednu katastrofalnu brojku do 2012. godine, odnosno da su u periodu između 2009. i 2012. godine 500.000 naših sugrađana je završilo na ulici. Time direktno utičete negativno na njihovu egzistenciju, na njihovu porodičnu egzistenciju. Vi ukoliko nemate nova radna mesta, vi onda uplaćujete manje doprinosa u budžet, a time što su manje uplate u budžet, direktno imate manje novca da finansirate velike i krupne kapitalne projekte. I kao što sam vam rekao, mi smo 2012. godine ispred sebe stavili osnovne prioritete i svakako jedan od najvažnijih prioriteta jeste bilo ekonomsko osnaživanje Srbije. Šta je to uključivalo? Jeste da stvorimo jake i stabilne financije iz kojih ćemo moći da finansiramo velike, krupne i kapitalne projekte koji će direktno dovesti do mogućnosti da mi možemo danas da privučemo strane direktne investicije, da otvaramo nove pogone i da time zapošljavamo nove ljude. Evo imate primer u prethodnih mesec dana da je predsednik Aleksandar Vučić otvorio nove fabrike u Leskovcu, postavio kamen temelja za fabriku Bicerba u Valjevu gde će prosečna zarada iznositi 1100 eura. To je zaista velika i fantastična stvar kada govorite o porodicama iz Valjeva i svih okolnih gradova. Upravo taj deo opozicije kaže da je to otprilike laž. Između ostalog, Janković, kandidat za gradonačelnika koalicije Ujedinjeni za pobedu Beograda, kaže da Srbija mora da ima vlast koja ne pljačka narod. To kaže vlada Vladimir Janković. Ali vi možete da zamislite Vladetu Jankovića? Čoveka koji je imao potpuno različite stavove dok nije počeo da sarađuje sa Draganom Đilasom i Marinikom Tepić. Čovek koji je, evo, uzet ću ovaj primer, 2003. godine bio ambasador u Velikoj Britaniji, bio ambasador u Vatikanu i direktno se zalagao za dovođenje Rio Tinta u Srbiju. I čovek koji je govorio zbog odluke pred Međunarodnim sudom i u potpunosti podržavao kada govorimo da genocida u Srebrenici nije bilo, a onda kada je postao kandidat za gradonačelnika Beograda, sve je to zaboravio i danas se slaže sa zahtevom Marinike Tepić dok je bila narodna poslanica da se donese rezolucija u kojem će se srpski narod proglasiti genocidnim. Kako mogu ti ljudi koji su do 2012. godine radili isključivo sve da bi ostvarili svoje individualne i partikularne interese, danas mogu da kažu da mi radimo nešto loše, a svi građani Srbije mogu da vide rezultate u skoro svim društvenim oblastima. Kako Vladeta Janković neće da prizna da je Dragan Đilas dok je bio gradonačelnik Beograda imao svoju privatnu firmu Multikom grupe i direktno bio u sukobu interesa. Očigledno da Vladeti Jankoviću danas odgovara da se finansira iz tog budžeta iz koga se finansira i Marinika, finansira i Dušan Nikezić i ostale. Znate, nije malo da danas primite 5.000 eura, ali je 5.000 eura je možda njima dosta, ali nije bilo dosta kada su obezbeđivali za građane platu od 250 eura i penzije od 200 eura. Danas nemaju ništa da vam kažu kada znaju da građani Srbije ima prosječnu zaradu 610 eura. Ali oni nemaju politički program, nemaju šta da ponude građanima Srbije. Ja zaista verujem, Irina, da vi pratite njihove nastupe. Bilo u kojoj emisiji, a pre svega u emisijama na ovim njihovim tajkunskim portalima i na njihovim tajkunskim televizijama, vi nećete čuti ni od jednog opozicionog predstavnika šta je to što on nudi građanima Srbije u naredne 4 godine čime će poboljšati njihov život. Da li je to veća plata? Iz kojih resursa će se to povećati? Koje će oni strane investicije možda dovesti? Koje će putne pravce uraditi? Koje će kliničke centre obnoviti ili izgraditi? Nećete čuti to. Evo imate danas, iskoristit ću samo minut vremena, imate danas predstavljanje njihovog predsjedničkog kandidata Zdravka Ponoša na televiziji O2, gdje ga voditelj pita kako vi gledate na ekonomsku situaciju i kako biste vi vodili ekonomiju naredne 4 godine, gdje čovek bez ikakvog blama kaže, pa da, nisam ja došao da se ovde kandidujem za predsjednika vlade ili da bude ministar financije. Ja želim da mi postavite neko drugo pitanje. Znači, vi zaista, da li možete da zamislite da predsjednički kandidat, predsjednik svih građana Srbije, nema program kako bi sprovodio ekonomiju u naredne 4 godine? Pa o čemu onda da pričate sa Zdravkom Ponošom? Očigledno bi da mi s njim treba da pričamo o tome kako je on, dok je bio načelnik generalštaba, urušavao vojsku, kako je išao u strane ambasade da blati svoj narod, ili da nam priča o tome kako je moguće da u ovom trenutku ima hrvatski i srpski pasoš.
Ili da onda pričamo o ostalim opozicijnim predstavnicima, ali da ne trošimo vreme, zato što mislim zaista da imamo mnogo stvari o čemu da pričamo, odnosno o pozitivnim stvarima, rezultatima koje smo postigli u prethodnom periodu. A ovu njihovu zloupotrebu političke cene i medijske cene možete da vidite skoro svaki dan. Da, ali između ostalo, kad ste rekli, opet da se nadovežem pa da Ivani dam reč, da upravo i ona prokomentariše, ako kažete da oni nemaju nikakav program, da ništa ne nude, osim što nude, ja ne znam, kao da su, meni se bar čini, svaka druga im je Aleksandar Vučić. Da li oni imaju problem sa Aleksandrom Vučićem ili su se, mogu slobodno žargonski da kažem, na neki način iskompleksirali upravo kada napravimo to od 2012. do 2022. od kad je Srpska napredna stranka na vlasti, šta je sve urađeno i nisu ona pusta obećanja. Čak su i to pokušali da poture, obećavali ste, pa se nađe, ne znam, rekli ste to i to, ali onda se uspostavi da je sve to bilo urađeno. Tako je, pa već duže vreme mi vidimo da njima jedini problem, najveći problem je predsednik Aleksandar Vučić. Kao što ste rekli, vi kada slušate njihova izlaganja i sad njihove neke skupove koje organizuju, gde malte ne postave više štandova nego što ih ima, što ima njihovih pristalica, oni govore samo o predsedniku Aleksandru Vučiću. I politika se svodi na to, kao što je rekao kolega, mi imamo jednu specifičnu situaciju u ovoj predizbornoj kampanji, mi od tog opozicionog bloka, a pogotovo od onog tajkunskog dela koji je oličen u Đilasu, Jeremiću, Tadiću, Mariniki Tepić, mi uopšte ne čujemo šta bi oni gradili i kako bi neku oblast napredili. Kao što smo, eto, danas imali priliku čujemo kandidata za predsednika Zdravka Ponoša, koji ne želi, nema čovek, nema odgovor na pitanje, naprotiv, čak koriste priliku da se i svađa sa novinarom. Gledajte, znači, nemamo uopšte politiku šta bi oni uradili, nego, eto, sve se svodi da ne treba bude Aleksandar Vučić na vlasti. Oni žele priliku, bilo bi idealno kada bi ih neko uhvatio za ruku, kada bi ih doveo na određene pozicije, funkcije, da sada prazne ovu punu državnu kasu. A može će to biti, ja se izvinjam što vas prekidam s obzirom da najavljuju već trećeg, odnosno četvrtog, već u najavi pričaju o krađi glasova, u nekakvom Majdanu da se odigra, o raznim protestima. Hoću da kažem da, eto, samo da se završim ovo, napadaju predsednika Aleksandra Vučića, njegovu porodicu, mislim da niko više nije pominjao predsednikovu porodicu, nego oni to što rade, čak ne mara ni da uzimaju decu, da usvoje, ne biraju cilj, da ne biraju sredstva da bi došli tog nekog svog cilja, a samo ne znam kome je to prihvatljivo, svakom normalnom čoveku smatram da nije. I sve nas koji podržavamo politiku Srpske napredne stranke. Čak smo imali priliku da je vidimo juče na nekim od njihovih portala, već najavljuju kako će da bude krađa, jel, pa će oni već četvrtog da reaguju, a onda neke njihove pristalice komentarišu da treba da padne krv u Srbiji. Sad zamislite vi to, oni uopšte ne reaguju na to, jer se njihova politika svodi na vređanje, na nasilje, u predizbornoj kampanji se bave samo rušenjem, imamo neodgovorne ljude koji kažu mi ako dođemo na vlast bit će sve besplatno. To je zaista, mislim, besmisleno govoriti, to ne može tako da se vodi ni kuća, ni se... Između ostalog i raznih ugidanja, između ostalog i medija, zabrana rada novinara... Da, pa oni bi se mešali u uredništvo i RTS-a i tako dalje, tako da je u tom smislu, to je sva njihova politika, potpuno neutemeljeno, oni bi ukinuli doprinose na zdravstvo, uzimaju primer Crne Gore, a činjenica da je jednom takvom politikom u Crne Gori nekoliko desetina hiljada ljudi ostalo bez posla. Tako da, eto, u tom nekom smislu zaista ništa konstruktivno da vidimo sa te strane, jedini je problem predsednik Aleksandar Vučić i sve ono što je on uradio. Znate šta? Šta oni da kažu kada, eto, u njihovo vreme imali su 12 godina, znači više od deceniju su imali na raspolaganju i da, recimo, naprave autoputeve. Za njihovo vreme je urađeno 38 km autoputeva. Za vreme predsednika Aleksandra Vučića, iako smo imali one teške reforme 2014. mi smo to morali da sprovedemo, jer oni su doveli državu na rub propasti, mi smo uspeli da stabilizujemo naše finansije, imali smo 4 godine suficit u budžetu pre pandemije, uspeli smo da izgradimo 350 km autoputeva i u ovom trenutku gradimo 10 autoputeva brzih saobraćajnica, dakle, bit će još 1000 izgrađeno u narednom periodu. Bivši predsednik, ja se izvinjavam, Boris Tadić, kaže da je sve to započeto za vreme vladavine Demokratske stranke i da je Srpska napredna stranka, između ostalog, to samo završila i da su sve to poslovi koji su oni na neki način uradili i završili. Braća, Irina, ja zaista mislim da bi oni
veličali Aleksandra Vučića da sutra dođu na vlast i da nastave sve ove projekte koje smo mi izgradili. Znate, odnosno koje smo započeli, koje smo završili, koje imamo ideju da započnemo i u godinama ispred nas. Svim ovim opozicionim predstavnicima bi trebalo, verujte mi, meseci da obiđu sve ono što je politika Srpske napredne stranke i politika Aleksandra Vučića uspela da započne i uspela da završi. Vi imate Borisa Tadića u jednoj emisiji na nacionalnoj konferenciji gde čovek kaže da nije dobro ulaganje u zdravstvo kada ulažete u nove bolnice, kada ulažete u nove infrastrukturne objekte, odnosno kaže da bi trebali više da ulažemo u lekare, u medicinske radnike, u njihovo znanje, a onda čovek ne zna da vam kaže informaciju da od 2014. godine smo sprečili direktno odliv našeg medicinskog osoblja, da smo obezbedili 26.000 novih radnih mesta i da smo obezbedili 9.000 novih specijalizacija. A upravo zbog tih specijalizacija su ljudi hrlili u lekarsku komoru, uzimali diplome i svoje potvrde da bi otišli u beli svet da tamo leče građane drugih zemalja. Znate, vi od njih ne možete da čujete ništa konstruktivno. Oni nama danas sve zameraju. Imate izjave Marinike Tepić koja kaže da će oni braniti volju građana ukoliko dođe do krađe izbora. I oni tu mantru ponavljaju već od 2020. godine nakon završetka parlamentarnih izbora. Kada nisu izašli? Pa jeste, kada su tražili alibi za svoju propalu politiku, zato što u tom trenutku nisu imali politički program, oni su se odlučili na bojkot i onda od trenutka donošenja odluke o bojkotu do održavanja izbora pozivali ljude na ulice, sećate se, da ruše Narodnu skupštinu, da prebijaju policiju i onda su to koristili mantru da je to direktno organizovao Aleksandar Vučić. Ali onda nakon toga dolazi do toga da opkoljavaju predsjedništvo, da upadaju na RTS, da rade sve kako bi izazvali, ja mogu da kažem, jednu destabilizaciju zemlje. Mi se sa tim pritiscima unutar Srbije danas susrećemo i od 2012. godine. A kako može Marinika Tepić danas da kaže da će doći do krađe izbora, a mi bukvalno u okviru međustranačkog dijaloga, kada smo govorili o izbornim uslovima, prihvatili sve što su oni tražili? Verujte mi da nijedna druga politička opcija od pojave više stranače ne bi prihvatila sve ono što su oni tražili. A oni čak nisu hteli da dođu u Narodnu skupštinu da razgovaraju sa predstavnicima svoga naroda, odnosno Aleksandrom Vučićem, koji je tim razgovorima dao potpuni legitimitet, nego tražili direktno podršku iz Brisela od ljudi koji su stranci, da dođu ovde, da sednu sa nama za sto, da razgovaramo odnosno o izbornim uslovima, i onda jedan od pregovarača, gospodin Bilček, kaže, pa gledajte, ja da sam građanin Republike Srbije, ja bi izašao na izbore zato što ovakvih izbornih uslova nemaju u našoj zemlji. I o tome je govorila i Tanja Fajon. A oni, kako su brzo došli na te pregovore, još brže otišli zato što su videli da nemaju o čemu da pričaju kada govore o izbornim uslovima, su izborni uslovi danas mnogo bolji nego 2012. godine. Šta oni zameraju, oni, kažem, taj deo opozicije, kada je upravo sve ovo što je sad Dejan istakao, i mi smo imali prilike da vidimo, on se samo vratio na 2020. godinu, ali imali smo proteste i pre, ajde kažemo, pre 5 godina kad su isto bili predsjednički izbori. Da li, kao što sam i postavila pitanje, da li se može očekivati neki novi Majdan? Pa oni svaki svoj debakle upravo tako reaguju posle svakog svog debakle, i oni sad već javnosti pripremaju da će to raditi jer znaju da nemaju podršku naroda. Politika rušenja, vređanja, pozivanja na prolivanje krvi ne može da ima podršku u Srbiji. U Srbiji građani veruju, mislim, na kraju krajeva 2017. godine, mi se sećamo da su oni danima išli u ulicama Beograda, maltretirali građane, da, i to je jedna od politika njihovi, da tako izlaze na ulice da prave demonstracije, ali ništa sporno u demokratsko je društvo, mogu oni da iskažu svoje raspoloženje, stavove na koji god hoće način, ali da ne ugrožavaju druge. Ali ovdje imamo jednu drugu stranu, oni su takvim jednim besumičnim, da kažem, ponašanjem, izlazeći na ulicu, maltretirali građane. Samo, eto, prosto ne priznaju te rezultate, već sad najavljuju da će to da se desi i posle 3. aprila, jer znaju da nemaju podršku, i to im je jedino, posle, da kažem, jedino rešenje, da izađu na ulicu i da osporavaju navodno rezultate. Ali upravo što je kolega rekao, mi smo stvorili sve takve izborne uslove što niko je, ne znam da li neka država ima ovakve izborne uslove, spustili smo i cenzus sa 5 na 3% čak i za prethodne izbore, pa neke... A što se na to ne žale, između ostalog, ajde da kažemo, eto,
Pošto kritikuju rad ove vlasti i zameraju im mnoge stvari, nisam nikako čula za tih 3% da kažu da je to ne valja, nego da se vrati na 5% kao što je bilo dobro. Kao što su i oni uradili u nekom prethodnom periodu. Znate šta, mi smo i kada smo došli na vlast ovde, da kažemo, osvojili većinu glasova upravo po tim nekim zakonima koji su oni definisali. Pa onda i u sledećem krugu je tako bilo. Pa logično je bilo kad ste na vlasti, možda ste trebali da dignete nivo, a ne da ga spustite. Nema veze, ali eto, pružena je šansa i opet oni, tačno se vidi, jer ja sam vrlo svesna da građani Srbije su racionalni i da znaju koje politici treba daju podršku. Nećete sigurno dati nekome kao što je Marinika koja hoće nas proglasi genocidnim narodom ili Ponoš koji bi nas uveo u NATO ili Vladeta Janković koji bi rušio kvartove po Beogradu ili koji kaže da je spomenik Stefanu Nemanji ne treba stojiti gde stoji i deli građane na građane koji žive u Beogradu, a svi mi ostali koji nisu iz Beograda, mi smo iz Selendre. Mislim, takva jedna politika ne može da ima podršku. Odnosno je činjenica. Sve što je uradio predsednik Aleksandar Vučić, oni su isto imali priliku da urade, ali zapravo nisu uradili. O našem radu naša dela govore i svako ko želi da vidi rezultat, a građani mogu da vide, ako izađu i vide da smo radili i autoputeve, i vrtiće, i nove škole, i bolnice, da dođemo u životnu sredinu. I ono što mi je važno da kažem, i što predsednik insistira na tome, i to je činjenica, mi smo sve ovo što smo do sada uradili, uradili zajedno sa narodom, sa građanima, i mi to želimo da nastavimo. Šta kažu građani, ja se izvinjavam, evo sad idete po Srbiji često. Kakav je vaš utisak? Mi smo ovako vrlo zadovoljni što, evo, kažem, u ovoj kampanji od kako su raspisani izbori, mi pred građane izlazimo sa sadržajem 50% onoga što smo radili i govorimo šta su naše rezultati, što su činjenice. Vi ste jednom trenutku rekli da su činjenice. Tako, imamo i puteve, ljudi to vide, imamo mostove. I vam nešto zameraju? Svakako, nama je drago što mi u građanima u Srbiji imamo i konstruktivne, da kažemo, partnere. I dobro je da jedna vlast ima i konstruktivnu opoziciju, ali ovako jedno ponašanje, znate, kad neko kaže, evo, mi ćemo četvrtog izaći na ulicu, pričaju o krađi izbora, a dobili su toliko mesta za posmatrače svoje, mislim, i pritom izmenjeni su sastavi opštinskih izbornih komisija, republičkih izbornih komisija, pa što dok ne vidiš šta više hoćete. Ja pokušam čula, kaže da će na izbornom mestu, ja ne znam, na svakom izbornom mestu, ne znam, biti više od 20 ljudi, ajde kažem, možda i više od 20. Jeste, pa pošto je ti sami prosjevni sastavi, tako da, eto, mislim, i kako sada Srbiju, nađite najbolje vaše ljude, izaberite, pitanje da će uopšte moći, jer skupovi koji su imali po Beogradu su bili u daleko manjem broju nego što oni treba da obezbede tih svojih, da kažemo, članova u proširenom sastavu biračkog odbora. Da se samo vratimo na ovaj deo. Građani, kada odlazimo sad po Srbiji, mi vidimo zaista da smo dosta uradili u svakom mestu i vidimo, svesni smo da u nekim mestima treba da se uradi više, da treba negde dođe neka još nova investicija. Znamo da postoje delovi Srbije o kojima treba više da se pobrinemo, ali i mi ovom politikom koju smo provodili, jer o našem radu dela govore, prosto to nam daje legitimitet da kada razgovaramo sa građanima da vidimo šta je realno i kažemo mi to možemo da uradimo, ovo može da bude za godinu, ovo za dve, za tri, jer ne može se neki problem rešiti jako brzo i preko noći, ali onda to da, kako bih rekla, što smo radili, nama daje legitimitet i garanciju da mi to možemo da uradimo i građani nam veruju. Tako da, drago mi je da mi u građanima Srbije imamo konstruktivnog partnera, mi slušamo građane. Imali smo priliku da vidimo i koliko predsednik u svakim situacijama i kada je neki problem i kada nije, kada treba nešto novo se uradi, obilazi građane, mi sada razgovaramo sa njima i nadam se da ćemo, da kako bih rekla, mi nosimo mene pozitivne utiske jer vidimo da ljudi veruju u jednoj ozbiljnoj i odgovornoj politici, pre svega znaju ko može da sačuva mir i stabilnost u državi, to je pre svega predsednik Aleksandar Vučić, i ko može, s kim mogu oni kao pouzdani partneri da nastave da beleže uspehe u Srbiji. Dijane, sastanak Saveta za nacionalnu bezbednost danas je počeo, ja upravo i sve vreme pokušavam na telefonu da vidim da li neko saopštenje, čak se sastao i sa članicama Kvinte, između ostalog, i šta misliš? Predsednik, pa kao što smo videli u medijima, danas tokom dana je počeo sastanak Saveta za nacionalnu bezbednost. Predsednik je u toku sastanka se sastao i sa ambasadorima, odnosno predstavnicima Kvinte, i u toku dana će se sastati i sa ambasadorom Rusije i kasnije sa otpravnikom ambasade Kine. I ono što je najvažnije jeste da je tokom današnjeg dana razgovarao i sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, predstavnicima Srpske liste, što je izuzetno značajno. I to je još jedna stvar kojom pokazujemo da u potpunosti želimo da zaštitimo interese našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Koliko je ova situacija ozbiljna?
da li su građani svesni? Svakako, teme Saveta za nacionalnu bezbednost jeste bila i aktualna situacija na istoku, kao i druge energetske teme i položaj, odnosno pre svega napadi koji dolaze sa teritorije Kosova i Metohije i Crne Gore u pogledu zabrane glasanja našeg stanovništva na Kosovo i Metohiji. Mi se nalazimo u najgorim, odnosno najgore turbulentnim vremenima još od Drugog svjetskog rata kada govorimo o ekonomiji. Sve ovo što se dešava na istoku u proteklih nedelja svakako utiče i na nas, ali utiče i na sve zemlje Evrope i sveta. Ali ono što je veoma važno reći i to je što se nalazi u našem predizbornom sloganu, da mi u ovom trenutku zaista moramo da radimo na očuvanju mira i stabilnosti. A mir znači da nećemo da vodimo tuđe ratove, da nećemo da budemo teren preko kojih će velike zemlje voditi svoje ratove, uključujući možda nas male zemlje, ali stabilnost jeste svakako da nastavimo da ekonomski osnažujemo zemlju. I ono što sam više puta govorio, kao i moja koleginica Nikolića i kao i ostale moje kolege sa liste Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve da građani u ovom trenutku moraju da budu u potpunosti mirni i spokojni, zato što imamo dovoljno rezerva hrane, energenata, derivata, i na tome smo radili veoma, veoma ozbiljno prethodnih dana i nedelja. Znate, vi ne možete danas nama pojedini tajkunski mediji spočitavaju zato što je cena ulja danas 200 dinara u prodavnicama. Pa da, ali ako znate da je, na primjer, u mnogo razvijenim evropskim zemljama ta cena kada prevedete u dinare 400 dinara i kada su ti rafovi u najrazvijenijim zemljama poluprazni, onda vidite da mi vodimo ozbiljnu politiku. A danas sam pročitao do Nemačkoj i ljudi hrle da kupe hleb u konzervama, čiji je rok trajanja 10 godina. Ne, ali ja sam prvi put čula uopšte da postoji hleb u konzervi, iskreno. Pa jeste, znate, ali to je svijet. Sve ovo što se nama danas dešava i što imamo jake i stabilne finansije, imamo jasnu, dobru ekonomsku situaciju, jeste zahvaljujući politici koju smo vodili od 2012. godine. I zato što danas čuvamo našu neutralnu poziciju, ja mogu slobodno kažem, vodimo, odnosno čuvamo je ljubomorno. I nama su oni spočitavali, govorili nam, pa nećete vi moći u doglednom periodu da očuvate tu neutralnu poziciju, a mi smo dokazali da možemo danas da sedimo na jednoj stolici, a ta jedna stolica jeste Srbija, jesu interesi srpskog naroda. Nismo članice ni jednog saveza, gledamo u svoje dvorište i gledamo kako da ostvarimo ekonomsku saradnju sa svim zemljama. Svakako, važno je da danas vidimo šta će biti zaključci Saveta za nacionalnu bezbednost. A da li je moguće, ja se izvinjavam sad, gledamo koliko nam je još vremeno, da li je moguće biti na taj način neutralan ili, kao što kaže predsjednik, u ovoj situaciji, da jednostavno ako nas baš samo malo očeše ili okrzne ova situacija? Mi vidimo kako je počela i kriza na istoku već nekoliko nedelja. Pre svega, da kažemo, odgovoran pristup predsjednika Aleksandra Vučića imali smo od prvog dana. Imali smo zaključke Saveta za nacionalnu bezbednost, gde je rečeno, mi kao država Srbija pre svega poštujemo međunarodno pravo, poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine, kao što želimo se poštuje naši, kao što branimo našu državu. Ne uvodimo sankcije Rusiji zbog naših vitalnih interesa. Jer znate šta? Politika predsjednika Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke jesu vitalni interesi građana Srbije, države Srbije. I mi ćemo raditi sve, koliko god bilo teško i koliko god pritisaka da imamo, a imamo ih i zbog krize na istoku i zbog situacije u regionu. Znate kako, mi ne treba kao jedna mala zemlja da budemo deo sukoba velikih sila i nećemo da dozvolimo da nas neko uvlače u sukobe velikih sila. Tako da, po tom pitanju moram da istaknem da, što je i kolega Kestar rekao, mi kao država Srbije, koliko god bilo teško, kao što ste rekli, koliko će da bude, nije jednostavno. Vi vidite sa čime se predsjednik suočava ovih dana. I onda kada vidimo svo to stanje, ja mislim da građani u ovom trenutku treba budu svesni da znaju kome treba daju podršku 3. aprila, ko jedino može da nastavi da vodi ovu državu, da bismo pre svega živjeli u miru i stabilnosti. Mi bez mira i stabilnosti nemamo i ekonomski napredak. Mir znači da ne učestvujemo u sukobima velikih sila, stabilnost imamo dovoljno. I energenata, vidite kakva je politika predsjednika Aleksandra Vučića i šta je on obezbedio, da nemamo situaciju da nam nestane struje, da nemamo grejanje. Tu situaciju mi takav scenariju nismo imali, a znamo da su neke države oko nas imale. I da imamo ekonomski napredak. Neće ni jedan investitor doći u zemlju gde postoje sukobi. A sjećate se kad su izašli zaključci Saveta za nacionalnu bezbednost, oni prvi, danas čekamo nove informacije. Vidite sa čime se suočava predsjednik, da i razgovara sa našim narodom, sa Kosova i Metohije, da on uvek pokazuje brigu o njima i od kako je preuzeo odgovornost ove države, za razliku od onih koji nisu ni marili ni kada je proglašena nezavisnost, nisu ni reagovali na progon Srba i tako dalje. Tako da, eto, u tom nekom smislu
Ja koristim priliku i da pozovem građane da zaista budu odgovorni, da 3. aprila budu mudri i da pristupimo ovome jako ozbiljno. Ovi izbori naročito nisu igra, država ni igračka. Ovo je prilika gdje će građani moći da se izjasne da li žele put mira, stabilnosti i budućnosti ili žele da se vrate u prošlost, jer vidimo koga imamo sa ove strane. Tako da pozivam građane da 3. aprila zaokruže broj 1 na našoj parlamentarnoj listi Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, jer važna nam je i stabilna vlada i stabilna skupština, a svakako i da zaokruže broj 6 kada je pitanje naš predsjednički kandidat, predsjednik Aleksandar Vučić. Pre svega, ljudi treba da imaju na umu da nam je najvažnije da očuvamo mir, stabilnost, da bismo mogli uopšte da obezbedimo ekonomski napredak. Dene, 2 minuta i kraj. Ja ću kratko i koncizno, kao što je to uradio Stojan Radenović, naš kandidat za narodnog poslanika na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve na našem prvom predizbornom mitingu u Merošini. Kada imate rezultate, možete da očekujete podršku građana zato što jeste jedan kredibilan činilac koji ispunjava svoje obećanja. Samo ću joj kažem ovako. Do 2012. godine 38 km autoputeva, pola kliničkog centra, znatno manje ulaganje u zaštitu životne sredine, plate i penzije ispod 300 eura. Druge strane, politika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića koja kaže da ukoliko dobijemo podršku vas građana 3. aprila, izgradit ćemo 1000 km autoputeva, plate i penzije 1000 eura, odnosno 500 eura, novi klinički centri, ulaganje u zaštitu životne sredine, nove bolnice, škole, vrtići, sjajan plan kada imamo Beograd, odnosno za Beograd do 2030. godine, ali veoma važno jeste da svi zajedno sa građanima Srbije radimo na tome da od Srbije zaista stvorimo još jedno bolje mesto za život i da Srbija, izvinjavam se, u godinama ispred nas bude stabilna, jaka i moderna, a za to su nam u ovom trenutku neophodni mir i stabilnost i da imamo jednog na čelu države, jednog odgovornog državnika koji isključivo štiti interese građana Srbije. Hvala vam. Hvala vama. Hvala i vama. Nadam se da vam je bilo prijatno. Jeste. Naravno, gledaocima da ostanu u Studio B, sutra moja koleginica Sanja Lubardić, jutro sa Sanjom i sa aktuelnim gostima. Naravno, mi se vidimo u četvrtak. Prijatan dan, odnosno večer. U vestima u 9 saznaćete šta je odlučeno.